Ljudi moji, Impe i ja smo odlučili, ko izgubi trku mora da primi vakcinu, jel pošteno Impe? Jeste, pošteno je, da poštenijem ne može biti. Tako je, vi ljudi moji, lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu 3,5 lajka, molim, koliko lajkova Impe? 3,5 lajka, ko što si rekao. Tako je, tako, nemo, lupte, subscribe, palite zvonce, a ja idem da pobjedimo u trku, majmu ne, neću, ovo. Uvjet nikada. Impe, jel, imaš kečap, halo? Biće. Ja sam dobro da ne koristimo bombe, može? Oj, govno jedno tamo što sam krenuo. Haj, čao. Hvala puno World of Tanksu na sponzorisanju ovog videa. World of Tanks je vrhunska besplatna igra sa epskim bitkama. Na raspolaganju imate mnoštvo tankova, čak njih 550. Realistične i masivne bitke, predivne mape i povijesna preciznost. Skupite svoju ekipu, osmislite plan i uništite vaše protivnike. E, ali znaš što je najjače od svega? Najjače je to što je igrica potpuno, potpuno besplatna. Ja, života mi, brate moj. Podržite mene tako što ćete da skinete World of Tanks preko linka dole u opisu, znači imate prvi link, skinite i ujedno pazi ovu halo, aj što mene podržite, nego i vi dobijate prebrutalan paket. Kakav što ne paket, pa slušaj me ovako, britanski premium tank Excelsior, 250.000 kredita, 7 dana premium akaunta i 3 premium zastrašujuća tanka na korištenje za 10 borbi. Najiskrenije, braćo moja, znači naložio sam se na igricu, igram je non stop. E sad, ukoliko želite i vi da igra sa mnom i opet kažem da podržite mene, skinite igricu preko linka dole u opisu ovog videa i obavezno ukoliko skinete i registrujete se dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da baš neko od vas dobije srce na komentar. Ljudi, jeste vidjeli ovo? Kako si ovo uspio da ti nispao? Ej, pa lijepo te udario, baš u bok te udario od pozadnje. Jel bogat, ja, sad ćeš ti da vidiš, sad ćeš ti da vidiš majmune. Ja daleko. O, pa zajebat ćeš se ti negdje majmune, jedan majmunski konjasti. Želim da ti kažem da ima samo jedan krug. Šta, samo jedan krug, halo? Sam jedan krug. Koliko trka ima im te? Dvije trke, ja. Dvije trke, dobro, znači, halo. Ali kažu da je druga Bože sačuvaj, eto. Šta, druga je Bože sačuvaj, pa kakva li onda prva ako je druga Bože sačuvaj? Jesi mi, da zajebi se neđeba. Evo sad. Ne vidim ti, ođi očo ljudi moji. Pa daj ba, nije fair, impadin, hashtag impe, papak dole u komentarima, sad i odmah. Pa nije u redu majmu, nije jedan, ti si mene udario, a tebe nisam udario, halo. Nije u sredu. Molim. Šta nije u sredu? Ma, šta nije u sredu, šta ti je normalno? Nije u sredu. Ma nije ovaj normalan, ba nije ovaj normalan ljudi moji, znači čovjek ne zna šta priča 100%. Koliko ti daleko, koliko ti 13 sekundi, ja što nisi 30 da dobiješ. De polako Impe, molim te se zeznu, jel moguće da si nigdje nije zeznu? Pa kad sam prof, snakad duže. A kad udari u palmu jebote palma pa onda u banderu, pa šta je ovo? Dobre? Oj, šta to puca? Nisam ja ništa bogan. Šta si to bacio? Nisam ništa majmune, ja ljud su mi se do... Što znaš? Ma lazneš ti koljino jedna, au Impe, jel to bombe pucaju? Jel boga? Ne znam ja ništa šta puca. Jel boga, vidio sam da su bombe pucali. Žao mi. Jel to opet nešto puče? Halo, to ti bacaš bombice, znači vićeš za ovo. Bacam one na G, malo te plaši. Malo jel, dobro majmune jedan, sam da znaš, vićeš ti. Šta ba sam da znaš? Sam polako. O, ja si izbjegao sad, brate. Aha, dobro, sad tu, dobro, halo, stižim ti Impe. Oj, 3, 4, sad. E, to, bože, da li je moguće što nadi, brate, potrebi laga lini. E, govna, jedno, halo, doviđenja. A jesmo se dogovorili da ne ja bombi? Pa jesi ti baco prvi, jel sam ja baco prvi? Al majmune, ja baco one bombe na G, bez uzete samo plaći. Ma daj, ba da, pusti sranja, pusti. Ma baš pizurino jedna, ti iz prvi bacio bomba, rekao si nema bombe, ljudi moji, vi ste nam svjedoci. A majmune, ja da sam tebe htio ubiti, ja bi bacio proximity mine, a ne bombe. Ti si mogo da si ti, au. Ljudi, u komentar si išao one pizdurina. Au, pizdurino, ti moraš vakcinu da primiš. Hashtag, halo, ko je prvi bacio bombu? Au, dobro, nema veze, neka, nema veze. Mom bježi, majmune. Šta je ovo bola, halo? Ne znam. Impe, nešto naopačke krilo izgleda. Šta ba naopačke kojima? Po ne znam, meni nešto dozvoljno, nemam pojma. Dobro je tu uspio. Jao, Impe. Impe, samo mi objasni. Dobro, ovo nisam očekivo. Slušaj, samo mi objasni jednu stvar, ako ti nije problem, brat. Koju? Šta je ovo bola? A gdje smo ušli? Zašto nismo imali opciju da uzmemo drugu auto, brate mu? Ooo, šta je ovo, Šone? Šta si ti startovo? Gdje me stvorilo? Impe, šta?
O, Rimpe, šta je ovo, kakva je ovo trka, prijatelj? A puta, Captaine, druže, šta je ovo? O, Šone. O, Impe, znaš kada će ovo prijeći, Impe? Jel spao? Pa jok ti si, sad ćete piti. Ja nisam. Jeba ti boga. Nisam. E, to, pa tu sam i ja se zezno. Ako, jes prežu? Dobro, šta treba ovdje? Nis, il, jes. Šta si? Šta treba? Gdje? Nisam, jesam, ne znam. Dobro, opa. Impe. Šta je? Jel ti mene sprdao? Kako si uletio? Šta je ovo bola? Ne znam što ovdje treba, brat. Što se dešava, ljudi? Ajmo, gaz! Ajde! Gaz, prni! Ne može ovo... Ja, Impe! Šta smo se zaznali? Ja mislim da je ovo trulo neka trka, žešće. Ja mislim da nije ovako trebalo, ali sad ćemo... I ja mislim, znaš što ja kontam? Da smo mi trebali zapravo preletiti ovaj dio, brat. I ja kontam, samo ubrzaj, to je to. Ma ja, pun gaz sad i da, što bi se reklo. Ljudi moji, ako još uvijek niste lajkovali video, ne znam šta čekate. Lajkujte obavezno, lupite subscribe, upalite zvonce, a mi ajde da prijedimo ovo. Ne može ovo, Šone. Bogat. Opet sam zapio. Oj! Sekunda. Joj, pa ti ješ prijeć. Ja sam te pomogu. Ajde, to! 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 Bogat. Jes jel majke prešu? Zahvaljujem! Ja jel moguće ovo... Impe, ali može ovo, brat? Au, Šone... Impe, može ovo! Da, može! Aaa, skontuo sam, evo me, prešuo sam! Aaa, Šone, ja sam se zaglavio! Bolim te, Bože! Zaglavio sam se, Šone, checkpoint nisam pokupio, jel moguće? Daj mi reci kako si uspio! Dobro! Kako si uspio, Šone? Nisam uspio, Impe! Daj mi reci kako si uspio! Ne vidite ništa isto što ni ja ne vidim! Nemoj srat, daj mi reci kako si uspio! A, Impe, gdje sam se zaglavio, znam kako prijeći. Ja sam se bio zaglavio, kako se prešao? Znam kako prijeći, vidit ćeš. Čekaj me, vidit ćeš. A, mislim da i ja znam. Kako? Kako? Šta me ne pitaj, skontuo sam. Šta skontuo vam? Ja, jesmo mi budale. Šta skontuo, šta je? Idemo kontra stranom sve vrijeme. Molim? Pa treba lijevo tamo budale, lijevo. Gdje lijevo, brat? Lijevo tamo na onaj wall ride. Au, Impe, kakav wall ride jebote, wall ride? A wall ride ima vama neki, vidiš. Aaa, sa strane ovo lijevo skroz. Ma jaba. Pa sad mene odbaci tu, bratski, ali malo sam se zeznuo, znaš. Šut, ništa me ne pitaj kad smo konji. Ali Impe, kako da uđu tog wall ride-a? Pa samo lijevo skreneš, to je to, uopšte nije teško. Hajmo. Hajmo sad. Puda, vidi wall ride-a, vidi. Jel da ga svidio, pa nisam trebao ništa ni govoriti konjine. Joj, da Bog da se ustroti. A bala je rekao hvala. Ma marš konjino, pa jes prvi, jes prešao, ja šta si? Nisam. Nisi, aj hvala Bog. Nisam. Hvala Bog. Nemoj molim Impe, nemoj molim. Ali Impe. Oj. Ne. Jel se zajeba. Uvodu sam ulet. Znaš koje smo mi budale, znaš šta isto možemo da uradimo? Šta možemo, brat? Pa da skočimo odavde dole. I šta onda? Šta ako nije checkpoint dole? Jeste dole. Ne. Jebem li ti, jebem li. Eto idi probaj. Ljudi, ja stvarno izvinjam, nije dobro, brada me počne da svrbi opasno, znači nerviram se, ne mogu vam opisat koliko. Impe. Auuu, šuti. Jebote, Vespa, da li ovo mogu? Evo, sad uspijevamo, Šone, sad uspijevamo, samo moraš usporiti. Slušaj me ovako, na wall ride kad dođeš usporiti, i to je to, brat moj. Na wall ride? Pa kako da usporim kad me ovo ispiči, me dodolbala? Gas, manji. Znači da te ne ispiči. Nemoj se propit, dobro? Da smije te puno ispričiti, kako daš? Koči. Ko... A jebote. Jaj, brate moj, koliko treba u sportu, ovo nije normalno, šta je? Ovo treba, slušaj, ovo treba, znači, ručnu potenju, to odmah. Ručnu, ajmo sad, obojica uspjevamo, vjerujem. Ajde, brate. Samo nemoj me udariti. Neću probaći da te ne udarim, ajde. Ljudi moji, ovdje je cilj sam da završimo trg. Jasno. O, Impe, ne može ovo. Ajde, koč. Dobar? To! Dobar? To! Aaaa! Ne! Šta je sad bilo? Gdje si? Koč dole, nemoj poginit Šone. Oj. To, bravo. Ovo je prosto neizvodljivo Impadino. Izvodilo, evo ja stao. Ja stao. Gdje si stao? Odo pokup checkpoint, to je to. Bogat! Boga mi. Pa kako si uspio, brat? Šuti šta me ne pita, jedva. Eto ga. Oj, jesi uzal checkpoint? Lažiješ. Brat moj. Šta je? Rec. U tubu treba upasti. Sa wall ride-a. Ja. Ljudi, ja mislim da mi ovu trku nećemo prijeći nikad. Ja mislim da mi ovu prijeći nećemo. Aj, prešlo prvu. Prešlo prvu. I mislim da je sasvim dovoljno. E, hajde sad. Uj, moramo kočiti, jel tako? Uj, ja ću tebi udarčan, izvini. Nemoj, molim te, brate.
Jesam tu udario, nisam. Nemojte sunce, ja udar sam. Ljudi, sve ću polupati. Ja govoru trku zlotu igru nisam. Djelovala mi je na početku zanimljivo, ali sad nikako. Šta je? Ali brate, mora postojati neki način. Pa znam, to 100% da treba lijevo. Lijevo treba, ali ja mislim da ne treba da se baci na onaj volred nego između. Šta ću probati? Ja ću probati po razeru, znači opet piš dol pravac. Pravac? Ja. Kakav pravac? Pa dole skroz da ispuču. Ne može brate, ne može zato što udariš u ono govno. Pa pređeš ono brate. Kako pređeš? Pa klackaš se. Klackaš se, jel ja vidiš, ja sam budala čovjek. Šut, jel nekako sad... Ja, dobro. Aj molim te, dej im pe udar me, evo me vam skroz lijevo brate. Aj što nađe. Šta je? Stani. Šta je, šta stani? Upadni. Jess! Vid, nisam u put. Gdje si Impe? Evo me dolu u vodi. Tu. Jesi tu uspio? I štaš sad? Molim te baš, nemoj. I štaš sad? Dobro. A? Dobro. Kako sad? Ajde, eto ga. Šta je eto ga? Ajde. Jesi to prešu? Tu! Jesi to prešu? Tu! Gdje je checkpoint? Gdje je checkpoint, Šone? Pa... Gdje je checkpoint, govorim? Uzeo se checkpoint 100%. Jel se uzeo? Ljudi moji, 100% se uzeo checkpoint. Pa gdje je checkpoint? Pa ne, vratlo mi. Vratlo te? Vratlo me jebote, fuzba. Pa nije ti ono checkpoint budalo. Pa jebote, on ne sto mi je bio, brate. Ono ti je aj, Šone! Pa vidi! Šta je sad? Aj, Šone, evo ovdje rupe. Gdje je rupe, jebote, rupa? Evo ovdje rupe. Gdje? Hajde Impe. Gdje, molim te, ja restartuj. Gdje je rupa Impe? Ne znam. Ne znam. Ali ja ne znam gdje je checkpoint brate, ajmo još jednom pokušati. Ne znam, nije, ja sam mislio da je ovo ovdje checkpoint, što je žuto ako nije checkpoint jebote? Sudjelovali smo, najtežoj trci ikad. Jes, ljudi moji, slažim se sa Impadnom, slušajte me ovako, vi ukoliko želite stvarno da mi ovo pređemo nekad ili možda u nekim sljedećim trkama pišite, ovo je jedna od rijetkih trka koje mi zapravo nismo uspjeli da pređemo, tako da, bože moj, čak šta više nismo uspjeli ni da dođemo do prvog checkpointa. Ja stvarno više nemam živaca, slušajte me ovako, obavezno skinite World of Tanks, znači link imate dole u deskripciji, brate moj prvi, otisti, registrujte se preko mog linka, podržite još jednom brata Šoneta i to je to. Iskreno se nadam da ste uživali, posjetite Impadina, veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Aj poj.